u astronomskoj observatoriji u Beogradu, koja je jedna od najstarijih naučnih ustanova u Srbiji i osnovana je 26. marta 1887. godine. Za njeno osnivanje je zadužen naš cenjeni naučnik, profesor Milan Nedeljković, koji se zalagao za ovu ustanovu od samog starta. Još jedno veliko ime se našlo na čelu ove ustanove i to u 20. veku. To je naš svetski poznati naučnik i istraživač, dr. profesor Milutin Milanković. U kompleksu observatorija možemo videti i ove refraktore ispred kog Meg i ja upravo sedimo. Nažalost, posete unutra nisu dozvoljene i ne možemo da uđemo, da vidimo šta se unutra nalazi, ali eto i sami pretpostavljamo šta je unutra. Teleskopi verovatno za posmatranje nebeskih tela i oni liče gore na kupole koje su se nekada otvarale i koje su služile za posmatranje vasione. Inače, ovaj kompleks se nalazi pod zaštitom Zavoda za zaštitu kulture. Meni je baš drago da sačuvamo ovako neke lepe uspomene i stvari koje su zapravo bitne, jer jedan ovakav kompleks predstavlja jako bitnu prekretnicu u našoj nauci tada, da smo mi imali observatorijum za posmatranje zvezda, što nije mala stvar, i da su radili svetski naučnici tu. Danas je naravno cela ova tehnologija zamenjena modernom tehnologijom i to se sada radi kompjuterski. Kompleks je paviljonskog tipa i oblikovan je u modernističkom duhu sa elementima istoricizma karakterističnim za taj period. I eto tako je jedno od najvećih beogradskih naselja dobilo svoje ime baš po ovom kompleksu i onoga što se ovde zbivalo, što je prelepa priča i koliko ja znam retko ko o tome je priča i zna. I meni je drago da to pomenem, zato što ovaj deo grada definitivno zaslužuje pažnju i zaslužuje posetu. Besplatan je ulaz u astronomski centar, vrata Volgine su svima otvorena da dođu da posete ovo lepo mesto, da se vrate malo u istoriju, da vide kako je to sve nekad izgledalo, kako je nekad izgledala nauka, kako su nekada ljudi radili te stvari i da se zahvale svima na ovome što danas znamo o nebeskim telima. I eto, sam taj osjećaj da hodate ovuda, kuda su nekad koračala velika svetska imena poput Milutina Milankovića, je za mene dovoljan i neverovatan osjećaj koji svaki put iznova doživim kad se vratim ovde u observatoriju. Današnja Zvezdara, a nekada veliki Vračar, kako se ovo brdo zvalo, je dobila ime baš po observatoriji sa početka naše priče. Na ovom mestu svoje utočište pronalaze mnogi stanovnici Beograda koji žele da pobegnu od gradske gužve i mogu da uživaju u različitom sadržaju koje ovo zanimljivo mestašce ima da ponudi. Da ste u prolazu ili je ipak bio vaš plan da dođete tu na vikend, sigurna sam da ćete se dobro zabaviti u Zvezdarskoj šumi i njenoj okolini i sigurna sam da ćete naći nešto za sebe što će vas opustiti i u čemu ćete uživati.